A kakav si ti bio kad si bio mali? Da li možete da pogodite šta radimo? Dobro, vi koji ste rođeni pre 2000-ih sigurno znate. Ova igra se zove Crvene rukavice. A čega ste se vi igrali kada ste bili mali? Mi smo uglavnom bili na polju. Uglavnom smo se igrali između dve vatre, žmurke, to su bile igre koje se sećam. Kad sam bio mali... Danas šminka njena unuka, a voli i ona sama, kao nekada davno kada je bila devojčica koja se tako igrala sa svojom prvom lutkom. Lutku koju sam imala sam dobila vrlo kasno, negde tamo kad sam imala 10 godina, od tatinog druga iz vojske koji je radio u Crvenom krstu. Prve dečije igrarije se ne zaboravljaju. Ja sam igrao ta. Šta je to? E, to je kaubojska igra, kad potegneš pištolj, ti kažeš ta, ova je gotov. Pa, igrali smo se klikjera, igrali smo se pecanja ribe i ostalo je na Neretvi. Onda smo se igrali smo se mama i tata kao klinci. E, to je važno, to niko neće da kaže, ali mame i tate. Kako ste se to igrali? Pa lepo, ispod stola, pa se posakrivamo, pa se kao mazimo. Mama i tata kao kao nas su donele rode, mi smo već znali kako se deca, mi smo napredni na zapadu, dosta. Pa mi kao ovde na istoku da ne znamo, misle još rode donose deca. Lisa, to sad ne znamo da li znate kako to izgleda, žmurke, podobavezno, uveče. A lastiš, školice i sve one igre koje vole male devojčice. Potpuno jednom, pa rekla bih malo i asocijalno biće. Volela sam sneg, volela sam more, ali nisam bila luda za tim nekim dečijim društvenim igram, koliko se barem sećam. Ali nije se kod nje od tada ništa bitno promenilo. Samo sam malo ostarila i nemam ni jednu borbu. To je to. Kako to? Pretpostavljam genetika, otkud znam. Da, i nisam kao ove silne žene koje stavljaju vazne, razne skupocene kreme i onda se pretvaraju vremenom u mrtve žabe. Jer ti si zmija, a ja sam žaba, možeš da pretiš. Mi kada dođemo na snimanje Grandovih emisija, uvek dobijemo inspiraciju za nova pitanja i za nove teme. Jer se tamo uvek nešto zanimljivo dešava. Naprimjer, Marija ocenjuje kako Ani Bekuti stoje naočare za sunce. A kada se pojavi Jelena Karleuša, sunce obasija studio. Mislimo stvarno, jer je pevačica preplanula. Pa ja još samo da skinem majicu i spremna sam za nudističku plažu. Tako da, mene nije toliko vreće. Mislim, luftiram se sa strane. Čega li se ona igrala kada je bila mala? Kad sam bila mala, ja sam bila mali čudak i mali frik, totalno autistično dete, van tih nekih normalnih dečijih šablona, igre i ponašanja. Tako da je moje igranje bilo sve samo nenormalno. Ja sam volela sve što je ekstremno. Ali sam voljela jako puno životinja, voljela sam drveće, da se penjem, da idem po ivici, da radim sve što druga deca i ne žele i ne smije. Ali sigurno se igrala sa drugaricama iz škole. Nacrtaš školicu ispred zgrade, pa te nema u kući do uveče. E, pa to su sve društvene igre, a niko nije hteo da se igra sam. Danas ima s kim da se igra. A i svega se Jelena igra. To nije sad za kameru i za široki auditorijum, ali znaš kako se igra. Pa, verujemo da su to neke malo ozbiljnije igre. Mislimo, zbog garderobe.